Jedne noći u šumi punoj tišine, vuk je ležao u krevetu i nije mogao da zaspi. Prevrtao se levo pa desno, pokrio se dekicom do ušiju pa opet otkrio. Zatvorio oči, zatvorio, opet otvorio. Zaspati ne mogu, a tako sam umoran, zarežao je tiho sam za sebe. U tom trenutku sletjela je sova sa grane. Zašto si budan, upita sova. Ne mogu da spavam, odgovori vuk. Možeš li mi odsvirati uspavanku? Sova se nasmeši i reče, naravno. Izvukla je nešto dugačko i šuplje, ličilo je na granu ili staru cev. Počela je da duva i lupa u to čudo. Vuk pokri uši šapama. Ne, to nije uspavanka, to je buđenje. Sova se naljuti, zafrknu kljunom i odleti uvređeno. Zatim je stigla veverica, držeći nešto što je ličilo na zategnutu nit između dve grančice. Počela je nežno da prebire po tome, ali je bila tako tiha da vuk nije čuo ništa. Samo je gledao kako veverica klima glavom, zatvara oči i smeška se, kao da svira najlepšu pesmu. Da li si ti uopšte nešto odsvirala? Pitao je zbunjeno. Jesam, reče veverica ponosno. A, hvala ti, valjda, reče vuk, još budniji nego pre. Onda se pojavila srna, elegantna i tiha kao mesečina. Donela je nešto napravljeno od suhih listova, travki i 2 mala kamena. Počela je nežno da lupka i šuška i zvuk je bio taman umirujuć. Kao šapat vetra, kao toplo mleko pre spavanja, kao dekica koja miriše na lavandu. Vuk je zjevnuo jednom, 2 put i zaspao kao klada. Počeo je da sanja sladoled od borovnice, ležaljku od mahovine i ogroman jastuk od maslačka. Ali taman što je zaronio u najlepši san, sunce je izašlo. Vuk je otvorio oči, protego se i ne, tek sam zaspao. Oko njega su stajali sova, veverica i srna i svi su počeli da se smeju. I vuk se smejao, slegnuo ramenima i rekao, izgleda da ću spavati sljedeće noći. Možda. A šuma je odzvanjala smehom sve do sljedećeg sumraka.